pozdrav svima. Pre par meseci pokrenuo sam serijal Vaše jezive slike koje prati jeziva priča. Malo sam zapostavio taj serijal, ali evo trećeg dela. U suštini to je serijal gde mi vi pošaljete neku jezivu fotografiju koju ste uslikali ili pronašli negde na netu. I uz nju mi ostavite opis koji treba da bude takav da opišete sliku, odnosno date neko svoje razmišljanje o tome šta se na toj slici dogodilo. Sliku sa opisom mi možete poslati preko linka u opisu videa. Da li ćete biti duhoviti ili potpuno jezivi, to je na vama. Ovo su vaše jezive slike koje prati jeziva priča. Epizoda 3. Anastasija Sobić mi je poslala ovu fotografiju sa sledećim opisom. Ova devojčica i ova devojka su se očigledno htele slikati, ali kada su pogledale fotografiju sigurno nisu očekivale da će njihov odraz u ogledalu biti drugačiji nego što bi trebao biti. Na prvoj slici primećujemo da se devojčicin osmeh povećao, a glava okrenula na desno. Zar u gledalu ne bi trebalo videti leđa, a ne ona strana spreda? Tamara Užunović mi je poslala ovu fotografiju sa sledećim opisom. Dve najbolje drugarice su odlučile da spavaju jedna kod druge. Te prve noći pre nego što su otišle u krevet, čule su jezive zvukove koje dolaze iz jednog velikog starog ormara. Kada su otišle u krevet, prva devojčica osetila je kako je nešto golica po stopalima, ali nije obraćala pažnju na to. Sledeće noći je opet osetila golicanje i čudne zvukove u toj sobi, pa je odlučila da probudi svoju najbolju drugaricu koja je spavala odmah pored nje. Dozivala ju je, ali ona se pravila da spava i da ne čuje. Kada je osvanulo jutro, prva devojčica ispričala svojoj drugarici kako je videla čudnu ženu koja puzi s crnom kosom preko lica i paukovim nogama. Međutim, njena drugarica je samo ćutala. Tada je odlučila da ne može više da ostane kod nje. Odmah posle njenog odlaska, druga devojčica je otrčala do svog ormara, otvorila i rekla: "Sad možeš da izađeš, mama, mama." Dominik Herak nam je poslao ovu fotografiju sa sledećim opisom. Pozdrav Nenade, ova jeziva slika je uslikana od strane mene prošle godine, 2 dana pre Uskrsa, na putu do Hvara. Na ekranu kada sam krenuo uslikati nije bilo ničega, a onda kada je slika napravljena i kada sam je pogledao, zaprepastio sam se. Tokom vožnje do Hvara, nakon slike, auto mog oca se ugasio sam od sebe, 4 puta. Josip Mastelić nam je poslao ovu fotografiju sa sledećim opisom. Ima jedna dosta čudna i pomalo zastrašujuća priča koju ću vam sada ispričati. 2 muškarca su išla na kampovanje u šumu. Postavili su šator i zapalili logorsku vatru. Kasnije su otišli u šumu da se malo prošetaju. Šetali su oko sat vremena kroz šumu. Odjednom su čuli trubu njihovog kombija. Vratili su se što su brže mogli, ali kada su se vratili, nešto se dogodilo veoma čudno. Njihovi šatori su nestali, a u kombiju na sedištu bila je prolivena krv. Tata su se jako uplašili i seli su u kombi i počeli bežati iz šume. No na putu im je ponestalo goriva, iako kada su došli imali su pun rezervoar. To im je bilo čudno. Kada je jedan muškarac izašao iz auta, on je ugledao velikog i mršavog čoveka bez lica. Čovek bez lica mu je iskopao oči i udavio ga. Drugi muškarac se prepao i počeo bežati, ostavivši svoj kombi. Trčao je što je dalje mogao, ali mu nije uspeo pobeći. Čovek bez lica ga je uhvatio za ruku i rekao mu: "Pođi za mnom, tvoj novi početak života tek počinje."
Damir Gavran nam je poslao ovu fotografiju sa sljedećim opisom. Jednog oblačnog dana, troje prijatelja je odlučilo da odu u šetnju u šumu i poneli su kameru sa sobom kako bi se uslikali. Uslikali su se na jednom jako maglovitom mestu i kada su se vratili kući, otac jednog od njih je rekao kako su u toj šumi nedavno pronađena dva mrtva policajca i da ubica još uvijek nije pronađen. Autor sljedećeg opisa je želeo biti anoniman, a poslao nam je ovu fotografiju sa sljedećim opisom. Zdravo, želeo bih da ostanem anoniman. Jedan moj dobar drug mi je pričao šta mu se dogodilo. Za sve koji ne veruju, ja ga poznajem od detinjstva i nije neki narkoman ili alkoholičar ili tako nešto, da bi moglo da se kaže da halucinira. Evo kako se odvijala radnja. On živi sam u kući i ima samo psa. Probudio se on jedne noći, sećam se da je bio praznik Sveti Vasilije, i čuo je da zveckaju lanci. Pomislio je da je pas pokidao lanac i da trči po dvorištu. Izašao je da proveri, a ono što je video zaledilo mu je krv u žilama. Nije to bio pas. Bila je to gola žena sva u lancima i plesala je po dvorištu. Moj drug je bez razmišljanja pobegao i zaključao se u kuću. Erdan Beriša nam je poslao ovu fotografiju sa sljedećim opisom. Ovo je moj 7-godišnji brat. On uvijek kopa glave od lutke, ali do danas ne znamo zašto. Kada nam je konačno rekao razlog zašto to radi, rekao je da mu to neki čovjek govori, ali mi nikada nismo upoznali tog čovjeka. Jednom sam išao sa njim u prodavnicu, rekao mi je da je to neki čovjek po imenu Eddie i da niko ne sme da ga zove tako osim njega. Kada sam ga konačno ubedio da mi kaže ko je to, rekao mi je da je puno ime tog čovjeka Edmund Kemper. Ovo je ujedno i bila posljednja priča za ovaj video. Koja od svih ovih je bila po vama najbolja, pišite mi u komentarima. Ovo su bile vaše jezive slike koje prati jeziva priča epizoda 3. Ja sam Nenad i do sljedećeg videa, srdačan pozdrav!